pozdrav svima, moje ime je Zlatko Štrgunac, samo preko Skype-a Aleksandar Ivić. Aleksandre, postalo je zvanično da će se boriti na Megdanu, da si dobio protivnika. Šta ti znaš o tvom sljedećem protivniku? Ćao Zlatko, pozdrav tebi i svim slušalcima i pratijacima i mojim vernim Joker Suicide Squad ljudima. Šalim se, pa evo sad sam ja saznao, proti kaže, bio sam treningu, vidio sam da je u klinču stranica da su objavili meč, proti kaže, meni meč bio, nije bio potvrđen, nisam mogao ništa da kažem, tek sam malo prvo i dobio da kažeš zeleno svetlo od organizatora Aleksa Balaševića, da su našli nešto. Ne znam šta bih rekao, zato što bukvalno sam sad ušao u kuću, ja sam vidio sam momka na Evri 2-1, on na Šerdogu ima 0-1, što se mene tiče, to što je na Sherdogu, to je opet validno. Nisam ništa gledao. Znam samo kao da je neki, da mu je rovenji boks neka baza. Da li ima nekih tu takmičenja, ne znam, znači bukvalno ne znam šta puno da kažem. Što se tiče meča, bilo je otkazivanje, ja sam bukvalno pre dan dva sam napisao da su tri protivnika. Bilo je više, ali tri protivnika su tu bilo optice, znači Peter Barnek, čini mi se da se zove Čeh, 8-8 skor, on je prvo prihvatio borbu, on je otkazao zato što ima još jedan event, tipa 10 dana pre ili 10 dana posle, nije mogu da garantuje, da bi onda posle nekog vremena otkazao, onda je tu bio momak iz Hrvatske Josip Perica, mislim da je 5-3 skor, možda i 5-1, nema sete, on je Abu Dhabi Warriors radio, tamo sam ga upoznao isto. On je odbio borbu i treći borac koji je potvrdio meč prvo, to je Andres Raska, 4-2 skor i bukvalno dve nedelje se nije javio organizator, znači niko nije znao šta se s njim dešava, da bi na kraju se javio i rekao da ne može da se adekvatno pripremi za borbu, da ima nekih privatnih planova obaveze, on je meč otkazao i onda je tu bio malo problem zadnje tri nedelje da se nađe protivnik. E sad ono što ljudi opet malo i ne razumiju, već vidim da dosta ljudi nezadovoljni, ja ih razumem. Generalno i ja sam donekle, zato što iz prostog razloga što ja s ovim mečem sam svjestan da ne dobijem. Zato što imam protivnika koji ima, ako je istina, znači neki ima i ta tri meča, ali opet to je čovjek koji meni ne igra puno ulogu u nastavku karijere, znači ja tu samo mogu da izgubim, i toga sam svestan. Druga stvar, bit ću iskren, znači do kraja, kao i uvek, ja sam za ovaj meč, znači unapred isplaćen. Znači to je isto stvar gde sam ja već sa organizacijom potpisao ugovor i već sam napred bio isplaćen zbog nekih drugih stvari, kako se zove i dogovora našeg, tako da ja ovaj meč, znači što sam rekao, niti ću da otkazujem, izlazi na nešto slomljenom šakom, tako da nije do mene, znači već vidim da ljudi su priželjkivali da to budu neki drugi borci koji su ozbiljni, vidim da se spominjao i sad vidim neke komentare Filipović, Tekulić, Todorović i ostalo, znači ja nikad nikoga nisam bežao, znači ja prvi kažem, znači volio bi da se javi neki organizator i da kaže da sam ja neki meč otkazao ili neki borac i ostalo, znači ja nijedan meč nisam otkazao, ja ljudi nisam organizator, nisam biznismen, ne razumijem se u te stvari, da li do tih mečeva neko ima interes, nema interes da dolazi, šta je potrebno se ti meč organizuje, ja ne znam, znači ja sam s Filipovićem radio, Sekulić čovjek koji radi 77 kila, znači radi sad ima zakazan meč, znači uopšte ne vidim tu stvar, a što se tiče Duško Todorović, to sam spominjao i drugim intervjuima, znači neću više da pričam o tome. Sad, da li će do tog meča doći u nekom od narednih eventa na Megdanu, ja bih volao, znači ja prvi kažem, ja bih volao, ne iz razloga što ja nekog ne volim, mrzim i ostao više, znači mi dovode su mi te priče, nego jednostavno zato što želim da budem najbolji u toj kategoriji. Ja mislim da je na tom putu ostao samo jedan čovek, ako ima neko drugi, znači ili neki organizator ili neke želje da se iskaže ok, ajmo, mislim, ja sam uvek spreman da se porokam s bilo kim, tako da svesan sam da na ovom meču ne mogu ništa puno dobijem, mogu samo da izgubim, mogu možda da još gore povredim ruku i da završim operaciju i toga sam svestan, ali eto, znači meč će se odraditi i na kraju krajeva ovaj dečko možda mi otkaže,
postoji ta verovatnoća, čim je manje iskusan, čim nema dovoljno pobjeda, možda on vidi tu, znači to svi znaju, možda on vidi neku šansu, jer mi da se ne lažemo, borbe za pojas i borbe za velike pare se ne odbijaju. Sad, pošto je ovo borba u Srbiji, znači ljudi očekuju da će, ne znam, ti malo bolje znaš koliko borci u Srbiji mogu da zarade para. Znači, ne možeš ti sad da očekuješ kao neki prosječan fan da ćeš ti da dovedeš, ne znam, Mame Kalidova da se bori protiv mene, kad ljudi jednostavno nemaju pare da to daju. Znači, ja razumijem da su neki fanovi ili ljudi koji prate eventove ili prate mene žele da vide neke, ne znam, atraktivnije borce i ostane. Mislim, ja ću taj meč napraviti da bude dobar. Znači, ja s njim god da sam radio, moji meče nisu generalno dosadni, nikad bili, po mom mišljenju, ali dobro, svako ima svoje razmišljanje i pravo da komentariše i ostalo. Ali opet kažem, znači, ljudi moraju da budu svesni da u Srbiji borci rade, budimo realni, za 200, 300 do 500, 600 eura. Znači, vi ne možete da očekujete da će sad neki borac doći 3 nedelje pred event, za 600 eura, neki 700, neki 1000 eura, ne znam ja šta, koji je, ne znam šta, ono, spremo se, hoće, želi, ne znam ja šta. Znači, opet treba biti realno, opet kažem, znači, ja sam svestan da taj meč meni neće toliko pretrano puno doneti, da čak više mogu, mnogo više da izgubim, i ostali možda je taj borac isto, prvo što je meč za pojas, drugo, zato što zna da mi je povređena šaka, možda on tu vidi neki vid promocije, neku šansu da bilo šta, znači izgradi sebe, jer opet on u tom meču nema da izgubi. Znači, tako da, što se tiče daljih treninga i neke taktike, nema šta, ja nastavljam da treniram, idem svaki dan na 2-3 terapije, svaki dan se trudim, borim se, znači ne samo za ovaj meč, nego i za buduće što me čekaju, neki izazovi da to bude kako treba, da izbjegnem tu operaciju ako mogu, to je to. Da. E, vidio sam da su i karte u prodaju sada, da li možeš našim praticima da kažeš gde se mogu karte kupiti? E, pa danas je zvanično objavljeno da su na stranici Geekstix u prodaju, sad ja ne znam tačno prodajna mesta, ali oni imaju svoj, znači, sajt gde bukvalno možete ukucati geekstix.com ili rs, ne znam šta se kuca, i pogledati njihova prodajna mesta. Mislim da imaju nekoliko, nisam siguran da li su to one Vulkan knjižare u Beogradu ili gde je tačno, ali znam da su karte 600 dinara tribine, 700 dinara je parter, što opet mislim da je za Srbiju jako simbolično, to je da se ne lažemo, 5-6 eura je karta, mislim da stvarno, opet bit će tu dobrih meča, dobrih imena, vidim da je Ernesto Kus najavio dolazak, Geri Gudić, teko je se još jedna bivša Pride ili UFC legenda, tako da stvarno mislim da to vredi, da će taj spektakl u Svensu da bude krcat, pun, da će tu biti jako puni dobrih imena, imamo dobre borci iz K1, iz MMA, mislim da ljudi najviše opet priželjkuju borbu između vas i Zvijera, tako da mislim da će spen za koliko može da primiti 4000 ljudi, mislim da će to biti vrlo brzo rasprodato. Tako da što se kaže, savjetujem ljudi da kupe kartu i da dođu da podrže spektakl i da sigurno neće se razočarati. Znači, bit će tu jako dobrih mečeva i svega, tako da 22. aprila se vidimo. Hvala ti na ovom intervju, Aleksandre, i vidimo se u Spensu, to jest u Novom Sadu isto. Hvala tebi, pozdrav se pratioce i eto, Bože zdravlje, vidimo se tamo, nadam se da ovaj meč neće biti otkazan i da ćemo pobediti kao i uvek. Hvala ti, ćao. Ćao.